Krater je imao jednog vlasnika, pa drugog, pa to se mnogo menja. Recimo i pivovarna Laško. To je bila, znaš, pivovarna Laško, pa je došao Heineken. Google Translate nekad bilo, to je loš prevod. To su milioni. Za svaki dodatni jezik, za svako tržište, to mogu da ti potvrdim što se tiče Coca-Cola, da oni isto to dosta o tome razmišljaju. Dosta stave na marketing, to svi znamo. Dobrodošli u podcast Start Me Up, u jednu od posljednjih emisija u ovoj godini. Sa nama je gost, specijalan gost iz Slovenije. Ne mogu da kažem da se poznajemo dugo, ali smo nekako kliknuli na jednom eventu. Gregor Osulnik, dobrodošao pre svega kod nas. Hvala puno, baš mi je drago. I drago mi je da smo tako brzo, da smo se dogovorili tako brzo. I jeste. Ja bih voljela da podelim u stvari upravo kako smo se... To je bio neki meetup ili startup, pičovanje. Šta je bila prilika u biznis Angel Slovenije? Je li tako? Sa našom dragom prijateljicom Ninom Dremelj. I sa kojom se ne uspevam ovako brzo dogovoriti kao sa tobom. I bio si pre svega onako raspoložen mentorski i nekako smo se raspričali i shvatila sam da ono na čemu ti radiš, a ti imaš svoje preduzeće GOR, prevodilačku agenciju, ako tako, pričat ćeš nam više o tome. I jako je zanimljivo ta perspektiva lokalizacije pre svega koja je jako važna za razvoj i startupa o kojima mi najviše pričamo. Dobrodošao i predstavi nam se šta je to što ti radiš. Još jedna hvala puno. Stvarno mi je drago jer sećam se kad je to bilo, možda u novembru, ja sad ne znam tačno koji je bio datum, a ti si imala pitch za svoj startup i ja sam slušao i uvek radim neki follow-up sa svakim od ovih startupova i pričam o tome kako sad razmišljaju o internacionalizaciji, lokalizaciji i tako dalje. Mi zapravo u čemu detaljno taj startup što želi da postigne i tako da smo se onda čuli i brzo smo se dogovorili za taj podcast i drago mi da sam tu, da sam došao u Novi Sad i da sam tu sa tobom u ovom studiju. I da mogu da podijelim šta radim ja, šta radi firma, zašto smo u Business Angels of Slovenia. Ove godine odlučili smo se, posle 10 godine firme, da pomažemo startupovima, da ono, sve što smo mi naučili, radimo sa Googleom, sa Microsoftom i tako dalje, negde direktno, negde preko neke druge agencije. Tako da odlučili smo posle decenije da ono sve što smo naučili da nekako pomažemo. Da dajete dalje. Da dajemo startupovima, scale-upovima, da im kažemo ono možda što nikad nisu čuli za to. Prosto ne razmišljaju, nema neke svesti o tome. Tako da, zbog toga ta odluka da postanemo memberi Business Angels, da vas slušamo, da vas upoznamo, da znamo koji su izazovi, koji su problemi i da možemo da pomognemo. Tako da to je bila svrha, to je bilo razlog zašto smo mi išli u to. Tako da... Ti jako dobro pričaš srpski, izviniš, tamo ćete prekinuti. Razlog tome je što si se oženio sa srpkinjom, odnosno jeste, sa devojkom. Jeste, jer mi u školi, ne znam, nisam sad, ja sam 82. Mi u školi nismo imali srbo-hrvatski jezik, tako da od početka je bilo mnogo teško za mene. To je bio prvo ljubavni jezik, ja kažem. Posle smo svake godine dolazim jedno par puta, tako da sam u kontaktu sa jezikom, to je prvo, a drugo, posle, mislim, 2018. ili 2019. smo otvorili firmu ovde i zaposlili nekoliko ljudi i meni mnogo drag Novi Sad jer su svi moji zaposleni iz Novog Sada. Nije bio plan jer firma je u KGU, Kragujevcu. Tako da to nije bio plan od početka, ali tako ispalo da... Da je baš Novi Sad. Najviše prijava je bilo zapravo iz Novog Sada. Tako da baš mi je drago i mnogo mi znači taj deo tima. Juče sam bio sa njima i baš sam rekao da je to kulturološki sasvim nešto drugo
i komplementarno, recimo, slovenačkoj firmi, ekipi, da kažem. Međutim, mi svi radimo jednu stvar, ali mi baš mnogo delimo šta je kod kuće, šta je sa decom, šta nije. I to je ta dosta velika razlika, jer Slovenci su ono, znaš, ideš na posao, odradiš i molim pusti me onda, nemoj da me pitaš šta radim posle toga. A ovde stvarno, mislim, zavisi sad od čoveka do čoveka, nije to, da kažem, uvek istina, ali dosta vidim da je kulturološki i razlika i meni mnogo znači. Tako da uvek to vidim da je taj international team ima dosta dobrih stvari, ja mislim. Odlično. Sad si dao na neki način i odgovor na jedno od mojih pitanja, a to je sad šta je razlika s obzirom da si ovde i u Sloveniji, osim toga što ste vi već članica Evropske unije, pa možda imate neke veće mogućnosti po pitanju, recimo, evropskih projekata, pa verovatno i investitora, zato što je prosto lakše su neke regulative kada ste u Evropskoj uniji, ma da ne mora to da bude veliki razlog. Jel ti investiraš ili pre svega sad kao mentor pomažeš? Ja sam, moj cilj je bio mentorstvo, jer ja sam sad za ovih pola godina, ja sam nov u tom ekosistemu. Znači, napravili smo taj novu marketing strategiju u martu, u aprilu. Onda sam bio na podijumu, ne znam da li znate, to je neka velika konferencija u Mariboru. Tamo sam upoznao dosta ljudi iz Srbije, iz Hrvatske, iz Slovenije, čak iz Češke, mislim da je onaj bio koji je pobedio, bio iz Češke. Tako da, to mi je bilo onako prvi korak prema ovom svetu, da kažem. Tako da sam upoznao različite stvari, ljude, šta sve žele ljudi da postigne, tako da mi je to bilo prva stvar, a posle toga sad sam tu, to je nevjerojatno kako to brzo ide. Tako da ne mogu da ti kažem detaljno sad kakva je naša situacija, ali bio sam na jednom sastanku sad sa Business Angels i oni kažu da je... Naša situacija je veoma loša. U Sloveniji, da smo prosto ne konkurišemo sa svetom. Nema podrške sa strane države, nema nekih što se tiče i poreza i tako dalje. Tako da ja sad lično nemam tog iskustva, tako da samo prenesem šta drugi kažu, Nina i ostali. Tako da to je ono šta mogu da kažem, jer meni je bilo bitno da upoznam izazove startupa, nije bitno sad Slovenije, Srbije ili čak i neke druge zemlje. Meni je bitno jer svakako ti izazovi su slični, mislim, od početka i to je bilo kod nas. Moraš da znaš da GOR nije startup. Mi nismo ništa novo. Evo to sam htjela. Ajde, predstavi nam ukratko GOR i onda da... Ta historija. Da, ukratko, da. To je zapravo išto to se nekako naveže na to, jer mi smo na našu priču sa Oliverom, to ta ljubavna priča je prolezi u neku novu ljubavnu priču. Tako da mi smo se sa Oliverom, ja sam upoznao nju u Brnu 2010. I onda smo bili zajedno, odlučili smo da živimo u Sloveniji i od 2011. smo mi zajedno u Sloveniji, tako da, mislim, ja sam tu od nekada, ali ona je došla u Sloveniju i onda tražiš, znaš, šta ćeš sad da radim i ona je u tom periodu radila to je, znači, ona je prevodila različite stvari. Jedan dan je došla kući, pitanja šta si radila danas, pa bila sam, znaš, ono, simultano prevođenje, bilo sam, ono, booth, everything, tako da kažem, o, super, i koliko si zaradila, kaže, 500 eura, za koliko dana, za dva dana, pa to je sud, to je sjajan posao, znaš, znači, meni je nekako bila okej, i nekako, sad kad gledam nazad, okej, to je bila neka prva, da kažem, nešto što se promeni, u meni nešto, promenilo, gurnilo me nešto u taj entrepreneurship.
Ali ja sam pre toga čekao na taj moment da budem dosta zreo. A pri toga si radio negdje? Da, ja sam radio za par firme pre toga. U stvari žena te pokrenula. Jeste, pa to je uvek tako. Žena je to, znaš, ja uvek kažem bilo gde idem da ja pričam, a ona radi. Tako ona onda stvarno uradi što treba. Ali to je dosta istine o tome. Ona stvarno ima dosta radi i dosta uradi, to da kažem. Ja nekako gurnem te ideje do neke mera, ona onda ide u dubine. A to je to je kod nas super, jer to komplementarni smo. Meni je mnogo drago da mi zajedno vodimo firmu. Meni, kad vidim nekog da sam vodi firmu... Nije to uvek tako. Teško je kad si sam. Tako da dobro, mnogo kažem, lepo je. Nije uvek tako ni kad uđu u posao zajedno. Ne mora to da bude uvek prednost. Bilo je izazov od početka. Tako da ako se vratim, to je bila ta sinergija. Ja sam studirao biznis. I upoznao sam kompanije tamo, oni su dolazili na fakultet i pričali su o tome šta radi. Kako je tamo je ta ljubav se počelo u poduzetništvo, to bi ja hteo da radim. Ti izazove, nikad ne znaš šta će, nešto novo i onda gledaš šta će da bude od toga. Tako da, od tu je krenulo sve. To je moj početak. Onda 2013. stvarno se to desilo. Ja idem, otvorim firmu, kupim laptop, imam telefon i samo zovem. A šta vi tačno radite sa Gorom? Tačno, ono, evo, to se ćete gledati, Mercator, Merkur, to sam sad gledao, vidim, još imate ovde firme Mercator, to su neke poznate. To smo mi od početka, od 2013. Ja zovem tu firmu, pitam da li možete, mislim, želite da vam pomognemo, a to su, recimo, prevođenje nekih dokumenata, ili za marketing, ili za legal, znači neki agreement i neke te stvari, annual reports se radi, izveštaji, sad malo ja vidim, menja i srpski i engleski, ali dosta i to se koristi, tako da to i onda može svašta, mislim sve, čitav kontent koji želiš da preneseš iz jednog jezika na drugi, to je što mi radimo. Tako da, najviše su te internacionalne firme koje posluju u više država, imaju potrebu za tom, u stvari, usaglašavanjem dokumentacije, tih reportova. Znaš kako, stvari se stalno se menja i vlasništvo za Merkur, sećam, to je, ne znam da li znaš Merkur, to je, za njih radimo i za Mercator, za te slične velike firme u Sloveniji i po regiji od 2013. Znači, od početka. To nama lično puno znači, to znači da nešto dobro radimo. Da, to puno govori u stvari. Da, to je, zato ja ne volim to brag, samo to mislim da taj podatak dosta priča sam po sebi. Tako da, od Mercator je imao jednog vlasnika, pa drugog, pa to se mnogo menja, recimo i pivovarna Laško, to je bila naš pivovarna Laško, pa je došao Heineken, pa smo u to vreme, kad je bio Arno Laško, smo annual reports, znači te izveštaje smo, prevodiš iz slovenskog na engleski, pa kad dođe Heineken, pa se nešto drugo radi, pa posle onda ništa, jer oni imaju neku centralu, pa mi tu ne možemo više da radimo, nisu više na berzi i tako dalje. Tako da to se stalno nešto menja i različite su te potrebe, ali velika firma je uvek s international, na bilo koji način, ili Sloveniji, znaš, to, Slovenija je mala, mi mnogo stvari izvozimo u druge strane firme, tako da, to je bilo ono neko prvo iskustvo, različiti dokumenti, formati, posle kad si malo više mature, posle ideš na neku software lokalizaciju, to je sad za startup i skoro svak ta startup ima nešto, neki software, ili je to na mobitelu, na telefonu, i to treba neko znanje da imaš, ne samo, ok, kako ću sad, imam ja content ovde, kako ćemo sad, gde će se to da se prevodi. I dosta je to neko mišljenje da je to, da ne znam, neki prevodioc uzme neku knjigu, ne znam, i onda sad uzme list i piše, znaš. To ima toliko tehnologije i u našoj branži,
da ne možeš da veruješ. Postoji jedan alat, drugi alat, onda možeš da spojiš alat. Da recimo da pripremiš taj format, datoteku koja je u nekom formatu, ili da ga proneseš taj content s jedne strane na drugu stranu. I to ide brzo. Znaš, to sad smo došli do continuous localization. Continuous localization znači da si ja i ti sad pričamo, ne? I to sad na srpskom, a ti želiš da to neko vidi u Kini. Sad mislim da ćemo da to isto, da otvorimo taj AI, sad smo u situaciji da postoji mogućnost ne samo za te velike firme, nego i za tebe i za mene. Jer je sad to dosta pristupno, financijski pristupno, brzina je tu, tako da je to next chapter, da kažemo, ok, AI postoji, i super da postoji, i mi ga koristimo već dugo vremena. AI je kod nas, u našoj branži, uticao na mašinsko prevođenje već, ne znam, 6, 7, 8 godina, i više vjerojatno se priča o tome, a mi ga koristimo 4-5 sati, godina. Tako da, što mislim da je bitno je, i sad mi baš dosta pišemo, tako da, za sve koje je slušao, da čitaju taj gore u blog ili ide na web page, da čitaju, jer mi stalno pričamo gdje su problemi, gdje su one velike stvari na koje moraš da obratiš pažnju, jer znaš, za brand radiš 10 godina, da si ti, da te nešto, brand nešto znači, da znači kvalitet, da poverenje, a ti možeš za jednu par takih velikih greška, odmah taj brand uništiti. U stvari, mislim, nema tog poverenja, ali, znaš, ti gradiš, želiš to mušteriju i to mnogo znači. Sad Misliš u toj komunikaciji pogrešnog prevođenja, odnosno nepoznavanja. Sad, s obzirom da smo mi i tom prvom, u stvari, kad smo se upoznali, pričali upravo o toj internacionalizaciji, odnosno koliko je važno da se ne samo prevedeš u bukvalnom smislu, to može danas i Google Translate odlično radi posao, ako ćeš tako samo da kažem, bez neke dubljeg poznavanja ono gde ćeš da plasiraš i šta želiš da dalje uradiš sa tim materijalom, odnosno tim prevedenim tekstom. Ok, ali šta je ono što je u stvari, ili možeš neke primere u stvari da nam daš? Mislim, poput onoga zašto recimo Starbucks nije toliko prisutan u ovom delu Evrope i mislim, to su sad neke stvari koje možda nisu u prevodilačkom smislu, nego u tom, u stvari, toj lokalizaciji. To je lokalizacija, ali tako? Da, ja sam baš za Business Agents of Slovenia pripremio jedan webinar na temu lokalizacije i što je meni prvi feedback bio da dosta ljudi uopšte ne zna što je lokalizacija, tako da prvo treba to da se objasni da je lokalizacija, da se pripremi content za neki trg. Znači, recimo, ti imaš čitav content na engleskom, to je najviše puta za startup. Ima čitav content na engleskom, i onda ga pita, ok, super, a gdje ćeš sad? Pa ja, polako ćemo Ameriku, posle ćemo Latin, i tako je. I na kraju možda Kina i tako dalje. Super, ali to treba imati neku strategiju, to pod prvo, razmišljanje o tome, imati neko i pripremiti se to na te stvari. Ili sa Gorom, ili sa nekom drugim. Možda bude samo da je neki ili agencija, neki prevodioc koji se profesionalno bavi time. Tako, to mislim da je mnogo dobro. To je isto poruka startup ekosistemu, ne samo za to što mi radimo, nego inače da startup se otvori za te mentore i da slušaju, znaš, šta sad ti imaš da kažeš i ako ima to stvarno smisla, jer dosta puta ja sad to je ta moj mission, da ja kažem, ok, ti misliš da je English only enough, ali meni svi podatki kažu da to nije istina. Sad, tako da sva istraživanja kažu da, evo sad da sam radikalan, da neki Kinez dođe na neki web page, ti imaš neki web shop i da neće da kupi on taj tvoj produkt. Ali ti želiš da kupi i ti si startup, ti želiš da
uradiš nešto veliko i da svi, znaš, svi kupuju, ne samo neko iz Amerike. Tako da mislim da, to je prva stvar, a to je, ok, ideš iz jedne reči u drugo, to je prevođenje, a onda imaš i da promeniš adrese, da promeniš barvu, boju, izvinite, dvoju, da promeniš neku ono, mobitel broj koji tamo važi, a ovde ne važi, imena možda, čak i možda slogan da se promeni, čak i ime nekog. Čak i slike kažu slike, da je... Slike sve, ti nije... moraš da on ne razmišlja isto kao neko iz Amerike. Tako da moraš kulturološki da komuniciraš sa njim na način koji njemu domać. Da bi on mogao da kaže, ne samo da kupi, mislim, zavisi sa šta radiš, mislim, da uzme to i da kaže, ej, to je strava, to je super. To ne može da bude u nekom drugom jeziku. To samo može ako je to u tvom jeziku. Tako da je to... Mi smo u poslu komunikacije. Tako da i taj kontent da bude na materinom jeziku. Sad, to se vrati na to što ti rekla. To je dosta, dosta ljudi misli Google Translate. Kod nas u Sloveniji, ne znam kako je sad ovdje, ali u Sloveniji je Google Translate nekad bilo, to je loš prevod. To je bilo ono... E, jeste, to ti je ali Google u poslednje Translate. Vreme kažu da je, to, ajde kažem, drastično. Google Translate i ti alati su super. To ti kažem, to je sad prilika. To smo mi, kad smo radili za Google, za Microsoft, mi ne radimo direktno, su prevelike firme za nas, ali idemo preko druge agencije. Tako da, kad vidiš njih kako rade, znaš, oni imaju 150 različitih produkta na 100 različitih jezika. I to stalno lokalizacija. Ja stalno pitam, zašto misliš da oni to rade? Oni rade to jer ima mnogo, mnogo smisla, a to smisla je profit. To je mnogo profita. Mislim, se sećaš ono kad smo koristili Gmail ili Word, ili to je nekad bilo samo na engleskom. A sad možda biraš bilo koji jezik. I ono, ovo sad mi dosta ljudi reče, pa ja se vratim na engleski, pa ja se vratim, ali imaš mogućnost da odabereš. I telefon, i telefon, sve nam je sad. I to, kad imaš ovde, imao sam jedan sad na telefon imao app, znaš, to je sad popularno. Pa ti vidi, tamo si imaš na engleski ili imaš svoj jezik, to ti je ono, to su takve razlike u prometu, znači kupuje se više, mušterija ostaje duže, mušterija kaže drugom čovjeku. Da kupi. Ako sam samo oko toga. Ako imaš nešto da kažeš, ne samo da kupuješ ili da veruješ u nešto. Isto je priča. Isto moraš da pričaš u tom jeziku. I da znaš kome pričaš. Da još da potvrdim. Da li je razlika kad ja pričam sa tobom na srpskom? Jeste razlika. Ja mislim, to je moja vera. Ja sad ne znam, ja to želim da ubedim. Ne samo pošto je moja vera, pošto ja to vidim svaki dan, jer to mi svaki dan radimo. I ne samo to, i istraživanja to kažu na to da je to tako. I svi, dosta start-upo, ja svaki put, ja se iznenadim, su u fazonu, tako sam ja naučio, su u fazonu, znaš šta, ja ću sve na engleskom, ipak je to, svi znamo engleski, i Amerika je otvorena, i onda, mislim, čekaj, imamo AI, u periodu smo da to možemo da odradimo, samo nemoj ti da koristim, ja već koristim to, daj ti meni 90-80% ovog kontenta, dobro uradi neki AI, znači MT, mi kažemo prevođenje, to mašinsko, pa ćemo mi to onda da pogledamo, da je kako treba, da nema tih nekih velikih ili manjih greška, i da bude spreman za neki trk. To je to što mi radimo. I to je sad ta moja misija da stvarno smo u periodu gde je to velika prilika. Mene dosta ljudi pita, ej, kako ćeš ti sad, jel ti ćeš da postojiš? Mislim, ko zna će ćemo postojiti to? Ja uvijek kažem, ja znam za godinu, dve, da verovatno još nije kraj za nas, ali ne mogu da kažem da nije kraj za, mislim, iako jeste, iako ćemo da radimo manje, super, ali u tom periodu sad, ja mislim da je stvarno prilika da se to koristi, ali da to
na taj način da uvijek radi sa nekim partnerom. Sad stvarno izgleda kao neki marketing, ali mislim, može da odabereš nekog freelancera koji košta manje neko neka agencija, koji ideš samo na jedan jezik. Uvijek kažem, radi jedan, postepeno možeš da radiš. Ne treba se, znaš, da otvaraš 1000 država. Otvori jedno, dve, pa vidi kako ide. Definitivno milione ulažu neke firme. Možeš neke primere da nam daš poznatih brendova i značaja u stvari veštačke inteligencije u njihovom poslovanju? Mogu. Na jednoj konferenciji je iz Airbnb-a, znači firma koju svi poznajemo, delio se nama kako su otvorili Afriku, to je tržište. Ima mnogo različitih izazova koje je isto podelio sa njima, tamo recimo ne radi internet, tako da su oni čitavu to tehnologiju uvozili iz Amerike vjerojatno, ali onda sve to i dan danas može svako da ide na njihove page i da promijeni na bilo koji jezik, skoro bilo koji jezik, mislim, ne znam koliko ih ima, ima ih 100+, možeš da odabereš i region, i iz Afriku isto je to, Swahili i svi ti jezici koji su nama baš egzotika, opet je to neki cilj bio da se približiš i da ti novi korisniki, mušterija, da opet da kupi više. Imam još jedan mnogo dobar primjer iz tog webinara, baš taj return on investment, to je kod nas u našoj branži to stvarno je nekako, da kažem, alfa i omega, jer svi žele da znaju sad, da ubede na neki način da ima smisla da se ulaže u to. I taj podatak, mnogo teško je doći do takvih podatka. Zapravo ne možeš, jer to je nešto interno što se radi u tim kompanijama. Opet, svi znamo HubSpot koji može da koristi CRM. I oni nemaju mnogo, mnogo tih jezika. Mislim se da ima, koliko sam gledao zadnji put, 7-8. Ali bio je na jednom podcastu i ovaj čovjek je baš dugo hteo da podeli sa njim taj podatak. Rekao je, izvini, ne mogu da ti kažem tačno koliko je, a mogu da ti kažem da je to 1000+%. Znači, na svaki dolar, recimo, ajde na dolar, to nije toliko dobro, recimo da uloži 100.000 dolara, pa kad ideš na... To su milioni. Za svaki dodatni jezik, za svako tržište, recimo, znam konkretno da imaju na nemačkom jeziku. Sad, ja sam ubeđen da neki Nemac lakše njemu koristiti taj HubSpot. Dobro, oni su specifični po tom pitanju. To su te specifike. Evo je kažem, ma dobro, mislim, nije Nemci, to smo to. Nije, Nemac želi... Mislim, možeš da ti pričaš sa njim na engleskom? A on zna da priča. A svi mi znamo i dosta je tih iskustva. Reci, postoje jedan dečko mi je rekao, pričali se oni na nekom sastanku na nemačkom, i onda sam ja došao na engleskom i odmah se nešto promenila. Pa da, normalno da se promeni, jer treba sa njim da pričaš, i to svi mi znamo. Ne samo da mu pričaš, da imaš svoj web page na nemačkom, i da je taj nemački, da je stvarno vrhunski. Mislim, čak mi smo imali, pa je došla jedna neka prevodica, pa kaže, znaš šta, vidim i na vašoj strani da bi bilo dobro još to. Pa nije bilo lošo, nije bilo, da kažem, da smo imali neke greške. Međutim, može da bude još bolje. I to je ta razlika, i opet nekako pozivam sve vaše gledalce, sam dobro rekao, ne znam. Gledalce. Da vide taj na, ne znam, ja sam na LinkedInu okačio taj Power of Words. Jedan lik je dobio neku nagradu. The Power of Words, kako je bitno da li koristiš to reč ili ono reč, na kakav način. Mislim, sve to utiče
na profit. I to je ono, ja želim samo to startupu da mu objasnim da stvarno, ako želiš da budeš uspješan worldwide, da razmišljaš o tome koji trg ćeš da otvoriš, zašto ćeš da otvoriš i kakav ćeš taj content da približiš tim ljudima koji tamo žive svaki dan. Htjela si primjer i to je recimo Gmail i Google Maps i mogu da idem dalje. Oni imaju stvarno toliko tih nekih produkta. Svi ti produkti su više manje od 70 do 100 plus jezika. I sve to se radi, znači oni imaju svoj tim, znači oni imaju localization tim, to nisu neki veliki timovi, recimo otprilike od tu negdje 20-30 ljudi, zavisi, sad ne govorim konkretno, ali tipa Google ima takve, Google, Skyscanner, Airbnb, VMware, to su to nekde od 5 do 15 ljudi radi tamo. Onda se radi sa par tih agencija. Mi kažemo da, to mi u našoj panogi kažemo, mi ne kažemo da smo agencija, mi kažemo da smo language service provider, jer radi se dosta različitih stvari, nije samo prevođenje ili usno prevođenje. Čekaj, samo da te zaustavim. Znači, misliš u Google-u ili u tim firmom radi na lokalizaciji, radi 15, zato što, da. Mislim, radi mnogo više. To je dosta malo. Da. Malo za... Ali koriste te alate. Mislim, u stvari, to hoću da koliko je važno da sad pomoću veštačke inteligencije, odnosno AI-a, vi radite i to vam olakšava posao, ali teško da će, ovo što si rekao, da ćete ostati bez posla, ali dalje u stvari način na koji se koristi ta veštačka inteligencija i kako ti znaš da komuniciraš sa recimo ChatGPT, daje onu suštinu i onu komparativnu prednost zapravo da ako imaš u rukama taj alat da si ti još bolji od ostalih, je li tako? Tačno to, to je to ono što mi vidimo svaki dan. I to su te neke pretnje. ChatGPT je super alat, a može u Boston Consulting na jednom workshopu smo bili i bile su tri grupe koje znaju o čemu se radi. I ChatGPT je pomogao tim grupama da su bili bolji, efikasniji. A oni koji ne znaju o čemu se radi, to je imalo kontraefekat. Sad ja uvijek pitam, ok, ti znaš neki jezik, to je slično kao voziš kola, ja vozim kola, ti voziš kola, a moji prevodici vozi Formulu 1, to je razlika. Tako da, dosta puta, ako misliš da je to ok, ChatGPT je napravio, dosta, to je sve ok, to je sve super, brez greške, nije tako. Dosta puta je dosta greški, samo ti ih ne vidiš. I onda staviš dosta sa startupova, implementirao neki solution, workflow, bilo šta, u neki svoj softver i gura taj AI, ChatGPT, i to se, znaš, svaki update, to je sve super, već radi, idemo, tako, ali dosta je tu nekih stvari. Moja koleginica je pisala kako je ChatGPT rasista. Kako ne razume teh stvari. Tako da je to samo jedna od takvih stvari koji ti možeš zamisliti da ti je neka, da si neki startup i da je to tvoj outcome, da si ti neki content lokalizirao, ne znam, na nekog Španca i da je to neki rastički izjava, ne znam šta, da nešto nije okej. Okay. Mislim, gotov si. Gotovo, ja možda zatvorim, možda nešto zatvaraš starta, možda zatvoriš taj to tržište ili deo tržišta. Mnogo je opasno ako nisi, ako ne razmišljaš da ok, u redu, postoji, ali ja to ne razumem. Tako da je bolje da koristimo, mi to dugo vreme koristimo, ne samo Gor, bilo koja agencija ili verovatno, mislim, skoro svaka, ja mislim, dan danas. Ili može direktno neki prevodilac, ako radi to svaki dan, razumeš? Ako mi je, nemoj da odabereš nekog, znam ja od moje tetke, on, mislim, to su te stvari koje nisu profesionalne i može da vam pravi mnogo štete za startup. Mnogo štete. Bolje da se dogovoriš
sa nekim profesionalcem koji razume i koristi taj alat. To je onda, mislim, onda da budeš bolji, da budeš efikasniji. Jer, kažem, prilika je sad da ili A ili B. A, otvaraš više i taj scale je viši. Znači da, viš, da trošiš isto, recimo, a otvoriš više. Znači, količinsko možda postigneš više. Ili da si manji pa trošiš manje. Znaš, da ideš taj. To su, mislim, da dve mogućnosti i da odabereš bilo koje, mislim da je okej. Tako da, mislim da, da ponovim, ChatGPT, koliko god dobar, i, koliko god dobro on mašinski uradi neki prevod, možeš da ga koristiš za neku komunikaciju. Nema, znači ti ne sa nekim komuniciraš, za neku internu komunikaciju. Sve je to okej. Okay. Čak Microsoft i Google i te velike firme imaju taj takozvani raw empty, to znači da ga samo puste, ništa, niko ne gleda. Ali to je za content, recimo Microsoft koristi to za, imaš taj help, hiljade ne znam, različitih članaka. I tamo piše, znači recimo, ta uradi to i dole, da li ti je to pomoglo ili ti nije pomoglo. I sad ako neko stalno tamo klikče da nije pomoglo, to može biti signal da nešto nije jasno u jeziku, tako da se to popravlja. Tako da i to moguće ili za neki web shop, tamo imaš zilion tih produkta. Evo recimo primer, merne jedinice su isto nešto što često se, ajde kažem, nastane problem ako recimo nisu inči i santimetri prosto to je isto lokalizacija koja je važna. Ja sam nešto radila preko Etsy i imam dosta prijateljica koje rade handmade proizvode i sa Etsy je pre svega bio prvo otvoren, ajde kažem, i prodavali smo odlično i za Ameriku i onda su oni nešto promenili, onda sam promenila se struktura vlasništva i bukvalno sad, ne znam, Evropa je postala tamo nevidljiva. Sad je više, ajde kažemo, okrenuto sve Evropi i jako se osetilo, u stvari, svi su nekako, valjda, kontent prilagodili Americi i onda taj isti šop je samo doživeo pad kada su zatvorili, znači, za evropske šopove zbog, mislim da je to bilo povezano sa ovim poteškoćama oko transporta tokom pandemije i tu bilo dosta gubitaka za sve strane zato što je došlo do gubljenja paketa, do reklamacije usled dugog, ajde kažem, trajanja shippinga i tako dalje. Hoću da kažem, mislim, to su sad ovako neki primeri, tako da bih voljela nekako da izvučemo zaključak. Mislim da je suština, i o tome smo puno puta i ovde pričali, koliko je ta prezentacija važna, ali ta prezentacija, koliko god da je dobra, nije isto kome pričaš, ne samo na kom jeziku, nego generalno koliko je važno poznavati tog sagovornika sa druge strane. Sad kada pričamo o nekim generalnim porukama, sloganima i tako dalje, market strategy-u, onda je stvari važno kako nekako napraviš i pozicioniraš sebe kao brend u odnosu na tu kulturu i sve ostalo što će to dočekati. Znači, ja sad ne znam da li recimo Coca-Cola ima različitu strategiju na različitim tržištima. Ja, znaš, recimo, mislim, pošto su oni jaki, pogotovo sad u ovom periodu nove godine, mislim, kod nas je stvarno to nova godina, odmah te simboliše, skupljaš čepove od Coca-Cola i sve u tom nekom fazonu. Ne mogu da kažem za strategiju, da li različite ili ne, nemam tog podatka, imam podatak da su u Zagrebu imaju za ovaj region, što se tiče lokalizacije, znam da to rade. Tako da, Coca-Cola? Da, velike firme imaju različite organizacija, je tu takva. Recimo, mi smo radili za veliku firmu Unilever neko vreme i oni imaju onda po regionu. I region je, to je njihova stvar, onda kako marketing radi, šta radi. I pored marketinga smo dosta puta i mi tu da onda da pomažemo njima zapravo. Međutim, to je
jeste izazov, ali tako da i ti firme, neke velike firme, da sad sam pričao o Google, Google ima dosta centralno sve, ali oni isti na taj način, organizacija je takva, tako da to mogu da ti potvrdim što se tiče Coca-Cola, da oni isto to dosta o tome razmišljaju, dosta stave na marketing, to svi znamo, da marketing tamo radi vrhunski i da taj marketing opet dođe i do toga da je content spreman za tržište. Dobro, neću više da te mučim sa primerima. Znam da imaš puno iskustva i puno kontakata i da neke baš strategije ne možeš da nam ovde predstaviš, ali mislim da si više nego dovoljno objasnio ono što je ovde važno i ono što možemo da izvučemo kao zaključak startupima, da je važno da poznaju svoje tržište. Znači, istraživanje tržišta. A šta misliš da je u stvari prvo? Da li prvo pogledaš svoj proizvod pa kažeš ok, ovo ću da plasiram tamo, ili je to dvostrana komunikacija, ili istražiš tržište pa onda kažeš ja ću sad moj proizvod da ga prilagodim? Šta misliš da se češće dešava? Moje lično mnenje je da je mnogo bitno za startup da se, kada kažem na engleskom, surround yourself with smart people. I da mnogo da se otvoriš. Moje iskustvo je da ne razmišljam samo tražim naš pare, tražim investiciju, nego da stvarno si sa ljudima koji znaju, recimo, što imaš, razmišljaš, ok, sad bi to uradio, šta sve moram da uradim, sad pričaš sa različitim ljudima i da stvarno ne samo da pričaš, nego da stvarno uzimaš to oni znaju, da pogledaj, aha, ovo je čovek 15 godina ili 11, ja sam lično 11 godina, radi nešto, valjda zna nešto i da moram da ga slušam ili da barem, znaš, malo o tome istražim sam, i onda da pitam njega i tako dalje. Mislim da je mnogo bitna ta komunikacija, mislim da bi svi i ja i mislim da i ostali bili spremni da pričaš pored, da komuniciraš i da dođe do tog toka informacija. Ja uvijek, nekako moje iskustvo je da se previše zatvori, ne sad svi, tvoj primjer je super primjer kako se ne zatvaraš, kako se otvaraš i kako želiš da znaš, ali dosta od tih koji su danas, ja za pola godine sam baš dosta tih startova upoznao koji danas nisu više na tržištu i meni se činilo da je dosta problem i u tome da se ne sluša, da nisi otvoren za te informacije. I ne samo to da si onda i aktivan u tom smislu. Ne samo ovaj to, ne znam, otprilike, joj, product development, jeste product development, ali razmišljaju o marketingu, o salesu, o lokalizaciji, sve su te stvari koje isto moraš da razmišljaš da bi uspeo. Tako da mislim da treba u suštini da si otvoren i da slušaš i da se družiš sa ljudima koji su pametniji od tebe. To je uvijek i za mene važi, tako da. Ovo ti sad bilo super, zato što nekako sam htjela da privedem kraju razgovor time što, s obzirom da završavamo i ovaj prvi serijal Startup priča pod nazivom Start Me Up, da imali smo nekoliko oblasti koje smo obrađivali, da nekako, sad si baš rekao, tu multidisciplinarnost i taj networking. Znači, dovodili smo ljudi koji na različitim temama su stručni, a i startupe koji su pričali o nekim svojim izazovima. I onda ćemo to sad sve nekako sumirati, ali ti si to super sumirao sada svojim poslednjim rečenicama. Definitivno jedni najveći možda challenge koji se nekako izdvaja jeste što biznis, pa ni startup, nije jedna stvar. Znači, ne možeš, nije dovoljno da bude, mislim, niti može jedan čovek da radi, koliko god da je možda svestran. I razume se, znači, ne može IT-eva da bude u svemu drugome dobar, i često i nije, i obratno, ne možeš baš sve da naučiš i zato treba upoznavati, networkovati, odnosno upoznavati ljude i slušati njihove savete, a i napraviti timove koji su diverzifikovani tako da možeš na neki način da imaš sve. Da li imaš neku poruku iz Novog Sada? Dakle,
Ja sam čula da si bio i na Exitu, tako da, da ovom prilikom si porodične poseti. Drago mi je da, da te za Novi Sad veže i posao i da generalno ovaj, bit će meni drago isto da dođem do Ljubljane. Ali hvala ti puno što si, hvala ti puno što si bio i bit ćemo u kontaktu svakako. Šta bi bila tvoja poruka eto, nekako i za kraj ove godine i za, za startupe, šta, šta bi im poručio? Ja, ja pre svega velika hvala da, da, da si mi pružila to mogućnost da sam tu i da u tom ekosistemu mogu da, da širim što mislim, to, to ljubav na kraju, jer mislim da na kraju to što mi radimo, ako stvarno radiš kako da, da radiš sa nekom with passion, tako da stvarno želim da to, taj, to strast da delim ovde. To što si rekla, što ja želim da, da kažem, da još jednom ponovim je da surround yourself with people koji su, znaš, koji, koji nekako imaju neku strast, neku ljubav i koji žele, žele da postigne nešto i da napravi taj svet lepši nego je bio naš. Danas je takav, a želim da i ja i svi ljudi koji, sa, sa kojim sam ja u kontaktu da razmišljaju šta bi ja mogao uraditi da bi sutra bilo bolje za, za ljude, za, za decu. Tako da to mi je u suštini onda kad, kad se vratiš, mislim da bitnije od profita, bitnije od, od prometa, ja mislim da je to onaj pravi uspeh na kraju. Tako da je to, mislim da je, da je moja poruka da mora da bude to negde u, u, u centru, u fokusu, bilo što radiš. Živjeli sreći novu godinu i puno uspeha ti želim u, također, također vama. U daljem poslovanju i vama želim sve najbolje i gledamo se u 2024. Ćao vam.